Pozdrav svima drugari, Straban ovdje, dobrodošli u novu epizodu FIFA treninga. Treniramo Martiala, ljudi, kao što ste vidjeli, imali smo ga u FIFA 2025. Odlično se razvijao, prešao je svoj potencijal, mislim da je bio 87 ako se ne varam, vidjet ćemo, njemu je potencijal 86, vidjet ćemo dokle će sada dogurati. U Manchesteru smo, nisam htio da ga, da ga negde premeštam, bit će glavni napadač. Iza će biti Rooney, znači daću njemu tu ulogu. Kao što znamo, Martial, ljudi, 79 rejtovan, jezivo brz, jezive fizičke predispozicije ima, što je super, zato što na treningu vi ne možete to mnogo da trenirate, osim, ne znam, nija tamo stamine i ne znam još čega, ali brzinu, snagu, to ne može da se trenira, tako da ćemo se više fokusirati na njegove tehničke sposobnosti, šut, pas i tako dalje. 4 zvezdice weak foot, 3 zvezdice skill move, odličan je Martial, ljudi, ima i visinu, može levo, može u napadu, ali možete ga stavljati i desno, nikakav problem. Kao što smo rekli, ima plasirku dobru i specijalnosti druge nema. I stavit ćemo ove drillove, ljudi, klasično sve za napadača što može da se stavi. Key possession, to je ovaj dribbling, ball control i agility. Nisam stavio onu karticu sa staminom, zato što njemu 74 stamina, to je sasvim ok. Neka malo bolje se razvija dribbling i ball control, to je onako najvažnije što se njega tiče. Onda pas, vision i short pass, centar šutevi i duge lopte, kretanje u napadu, finishing i shoot power, njemu je to već dobro, ali kad možemo da mu popravimo, što da ne. I za slobodnjake, tu nije nešto, tako da mislim da će se tu dosta popraviti, bar u 70 nekom ocjeni da bude, to bi bilo idealno, ljudi, tako da idemo sada prvi drill da odradimo, da vidimo kako će to da ide sve. BF, BCC, nije loše, ali evo već vidimo da će to ići onako ne baš brzo, ali će se razvijati sigurno. Ne znam da li će doći baš do potencijala, ali pokušat ćemo sigurno, tako da se mi vidimo na preseku na polusezoni. I drugari, na polu sezoni smo, januar, kao što vidite, 13. Martial dogurao do 83, neverovatne ocene, ljudi, 83 je sada rejtovan, za 4 je napredovao i veoma smo blizu 84 ocene, a njemu je potencijal 86. Da li ćemo uspjeti već u prvoj sezoni da dođemo do potencijala, to bi bilo onako nenormalno. Mislim da svi znamo da je to sada jezivo OP, ali da je ovoliko OP, to nisam očekivao. Zaista jeste Martial veliki talenat i sve to, ali zaista on već mu je dribbling skoro 90, agilnost, znači evo, samo što nije 84 rejtovan, tako da mislim da će malo faliti da dođe do svog potencijala od 86. Znate koliko nama uvek zafali pri kraju, ali eto, 85 će biti sigurno minimum, pošto će sada već da bude 84 posle ovog drila, ja se nadam. Ako evo, već je sada 84, znači minimum 85 će biti do kraja sezone, pa ćemo vidjeti, ići će vjerovatno na Evropsko prvenstvo, tako da nećemo imati zadnja ona 2-3 drila i vidimo se sad na kraju sezone.
I evo nas ljudi na kraju sezone, poslednje kolo protiv Bournemouta. Manchester je izgubio i ovde, znači jako su loši bili cela sezone, sedmi su završili, ali Martial je 85 rejtovan, kao što vidite. To sam negde i predvideo, ali ovaj jako će biti blizu 86 i ako ne bude uspelo zaista, pošto su mu glavne ove, glavna mu je ovo da mu raste ocena i attacking position, finishing i tako dalje, znači te dve koje su sada trenutno, pa ako bi ovo uspeli da dovučemo do kraja, da pređe na 90, možda bi bio 86, ali kažem, nemamo puno još drillova, a sada je jako usporilo, dobili smo nešto para, nemamo mnogo drillova, još možda još 4 treninga i to će biti to. Ako dobijemo sve A, tu možda bude nešto C, nije loše, kao što vidite, bit će jako tesno, ljudi, bit će jako tesno i velika šteta ako ne uspemo da dođemo već do potencijala, ali 85 je jako dobra ocena, tako da nemamo za čim da žalimo. Jao, F, kad vidim F, pogledajte koliko je to blizu, znači, uf, da vidimo gde smo, jesmo u junu, jesmo, evo ga jun već počinje, ističu neki ugovori, to je manje više nebitno, imamo možda još 3 drila i to će biti to. Ajde, molim te, Marcijal, nešto dobro, C, B, jaj, kako će biti blizu, ne mogu da verujem da će biti tako blizu i da će mi ispaliti. Ajde, molim te, imamo još, nemamo puno, ovo je možda posljednji drill, ali nećemo uspjeti, nećemo uspjeti. D, D, jaj, kako je blizu, ne verujem, ostaće on 85, postavljam da ovde više nemamo, da će otići na evropsko, da. Jaj, otišao je jajara, otišao je na evropsku, ali dobro ljudi, uspeli smo da ga doguramo do 86, do 85, pardon, što je jako dobro, jako dobro, 24 utakmice, 5 golova, 2 asistencije, za 6 je napredovao, znači samo malo, eto, već na početku sljedeće sezone, kada bi počeli, kad bi ga trenirali još 2-3 drila, on bi već bio 86, ako ne i sam bi se možda povećao. Pogledajte te ocene, znači pogledajte te ocene, fizikal mu je sve zeleno, a dole je skoro sve sada popunjeno, osim odbrane i za slobodnjake, ali popravio bi se on veoma brzo i za slobodnjake bi tu uspeli nešto, ne znam, 92 dribbling, 90 ball control, 89 finishing, 86 shoot power, long shoot 81, prosto neverovatan igrač, neverovatan igrač, 41 milion košta, bruka, znači bruka, stavit ću negde tu sa strane ocene ove s početka trening, s početka sezone da uporedite, pa ćete sami vidjeti ljudi, znači svaka preporuka Martial da bude, da ga dovodite u bilo kojoj karijeri, tek, problem je što je tek prešao u Manchester i morat ćete da čekate kraj sezone ili to jest polusezonu, zimski prelazni rok. I to je to, drugari. Ako imate neke predloge, pišite. Ovo je bio Martial, uskoro ide nova FIFA 2025, pa se mi čujemo i ne vidimo. Veliki pozdrav, voli vas Trabano i pozdrav!